pozorišni komad Ne mogu danas, danas imam ženske probleme, kroz dinamične, komične scene predstavlja različite životne faze i okolnosti junakinje priče. Autor i režisar predstave Cvetin Aničić vrlo vešto povezuje današnji način života, odnos muža i žene, nametnute i iskrivljene vrednosti, ali i one prave, pomalo potisnute. Uloga junakinje poverena je našoj sjajnoj glumici Jelici Brestovac, koja uz puno poleta, energije, duhovitosti i interaktivno izražavanje donosi priču i zasmejava publiku. Radi se o ženi koja prolazi kroz mnoge faze, životne faze, od mladosti neke pa do starosti. To je komedija, jako puno komičnih scena, zato što tu ljudi, da kažem tačnije žene, ali pretpostavljam i muškarci u nekim pojedinim situacijama kroz moj lik, mogu da prepoznaju sebe u tim životnim situacijama koje su izuzetno komične, a koje nama koje prolazimo kroz to u tom trenutku sigurno da nisu tako ni lake ni komične. Meni je drago, ovu predstavu je pisao i režirao Cvetin Aničić, i meni je drago što to nije samo laka komedija, nego što to ima jednu jasnu poruku, prvenstveno šta ne treba i kako ne treba da se ponašamo i prema sebi i uopšte u životu, ali je to krunisano sa mnogo tih komičnih scena koje zapravo drže sve vreme pažnje. Predstava je po treći put izvedena u Šidu, a po odličnoj reakciji i aplauzu prisutnih može se reći da je ovakav zanimljiv komad uvek aktuelan i lepo primljen od strane ljubitelja pozorišta. Sa ovom predstavom do kraja godine planirano je gostovanje u Pančevu, Sremskoj Mitrovici, Rumi i Subotici.